Dalibore, još jedna konstatacija. Ti si ludo hrabar čovek. Ti si se popeo na Zlatibor, otišao u Mačkat, otišao u Osinjak. Pa da. Dakle ti ta hrabrost? Ja gde se pršu to? Budem na manifestacijama raznim i onda vidim, budu tamo izlagači sa Zlatibora i pravim neke kontakte, pravim neke upite da li mogu da budem gost na njihovim manifestaciji. I tako je to krenulo. Mi smo se videli u Beogradu na jednom festivalu hrane, razgovarali o tome, ja sam zamolio njih ako mogu da nađu mesta, znači da prezentujem ja peglanu kobasicu, s obzirom da to nije ništa slično, nije ništa konkurentno sa njihovim proizvoda, samo može da poboljša njihovu manifestaciju i oni su prihvatili. Iskreno, tih dana sam imao previše obaveza, tako da volio sam i da me ne pozovu. Oni su me pozvali, ja sam morao da ispoštujem to. Otišao sam, dobio sam centralno mesto, zahvaljujem se njima, Zlatiborci su bili odlični domaćini. I mogu da kažem, utisak što se tiče nastupu na pršutijadi u Mačkatu je bio zaista dobar. Dosta ljudi znaju za peglanu kobasicu, ali nikad nisu imali priliku da probaju. Tako da su probaju, kupe. I sad, kao kod svih manifestacija, i oni prave greške. Ove godine je bila najmanja posećenost iz razloga što sada Zlatibor nije pun. Oni su se uklapali po nekim drugim manifestacijama. Bila je Slaninijada u Kačarevu pa su hteli da idu tamo, pa je bio raspust, prošao je raspust, to su odložili pa su hteli da budu za Sretenje, na primjer, da bude kada isto Zlatibor pun, da bude pršutijada u Mačkatu. Ali s obzirom to u nekom crkvenom dvorištu, crkva nije dozvolila da se mrsi na taj dan. Tako imaju svi svoje probleme i onda su sad u nekom periodu organizovali kad je Zlatibor prazan. Tako da nije bila mnogo posećenost manifestacije, ali u svakom slučaju svi koji rade prave greške i oni će izvući iz toga pouku. Dobro, sad tebe zamišljam tamo. Kako se osjećao tamo, jer ti je bilo tesno oko pršuta? Peglana se isprsila ispred pršuta. Pa nije, znači to su, znači opet imaju svoje... Kako su reagovali ljudi? Pozitivno, veoma pozitivno, svi imaju svoje specifičnosti što se tiče i pršuta i pegna, tako da nemaju nikakve sličnosti, a dobri su proizvodi i pršuta i pegna, tako da nije bilo tu ni konkurencije, ni takmičenja, jedan skroz pozitivan odnos i što je najbitnije, napravili smo neke kontakte sa nekim nacionalnim restoranima, sada možda u maju imaju neku manifestaciju, možda da ime i pozovu, vidjet će, u svakom slučaju saradnje će se nastaviti. Jesu bili namršteni ovi zloti borci? Apsolutno ne. Ali ono što sam između redova shvatio da kao i kod naših proizvodjača u Pirotu postoji sujeta između njih, svako bi želeo da proda više u odnosu na konkurenciju, tako da između njih možda postoji to neko rivalstvo, nego to sam ja njima pravio problem. Pisao sam tekst, baš ta, ovo o tebi, i onda sam dole napisao da oko cene. Pa sam ja napisao da naša peglana košta 4,5, a tu me moje koleginice, ma kaže kako 4,5, 5, 5,5 traže. Nisam znao, ne znam za cenu, pa me interesuje, možeš i to da objasniš, pa me interesuje peglana i pršuta što se tiče tih odnosa na tržištu. Pa što se tiče odnosa cene? Cena peglana kod njih je... Pršuta 2700, ja sam prodavao peglanu komad 980 dinara tamo, to je 200 grama. Inače u mojoj prodaji je peglana kobasica 4000 plus PDV 4800 ili 960 dinara po komadu, tako da ja idem ispod tih 5000. Ali moram reći da su na Zlatiboru svi registrovani proizvodjači. Svi ti izlagači, to su stare porodice koji proizvode više od 50 godina. Znači jednostavno to su neki ljudi koji su započeli turizam na Zlatiboru i pršutijadu u Mačkatu, tako da su to neke već druga generacija tih proizvodjača. Znači, sišao si sa Zlatibora zadovoljan? Da, zadovoljan i pun utisak i verujem da će nastaviti ta saradnja s njima. Je se prodavala peglana? Prodavala se dosta, ipak je Zlatibor jako turističko mesto, tu su dosta ima iz Bosne, iz Crne Gore, tako da to je neko novo tržište i uglavnom na Zlatiboru ljudi dolaze koji imaju novac.